Pozdrav prijatelji Borovnice, 23. september je, ja ću napravim jednu arhivu, povijedno na to da podijelim i sa vama. Posmatram svoje biljke, gledam kako se formiraju već, vi možete da vidite, vidno se već vide pupuljci, rodni pupuljci. Biljka polako, možda za nijansu menja boja, ali mislim da kod ove biljke holandske je to još rano. Da promeni boju, da krene ono jesenju. Još je tu snaga u biljci, vidi se da ona radi, nestaje, malo me i plaši. Jako kažem, nema prihrane, sve što se radi, radi se preko lista. Ali dobro, nije tema, nisam teo o tome da pričam. Evo vidite sami kako izgledaju ovi redovi. Ne mogu da napravim sad poređenje kolika je to razlika između onih tamo i ova prva četiri reda. Jer su ova prva četiri reda bila uvek u zastiju zbog udara vetrova i malo su mi bili u zastiju što se tiče porastima. Iako su isto sve zalivane. A onda sam probao jednu stvar, što radi se o granulisanim huminskim fulvokiselinama. Znači, bacio sam ručno po jednu šaku u svakoj saksi, plašići se prva četiri reda, plašići se u stvari da bacim sve, da vidim kako će to da reaguje. I došlo do eksplozije bujnosti biljke. Vjerovatno je koren dobro proradio i onda je usvajao hranu kako treba. Tako da sad ja ne mogu telefonom to lepo da vam predstavim kako to izgleda i koliko su te biljke drugačije u odnosu na biljke koje su tamo. Radi se o, neću da reklamiram naravno koja je firma u pitanju, ja ću sljedeće godine da stavljam na celom zasadu i to na početku godine, a stavljat ću ga i posle branja. Prvo je pristupačno što se tiče cene i to je neko, i to je jedino đubrivo sa huminskim kiselinama, nije na životinskoj bazi, znači čisto je na biljnoj bazi i ja koliko sam razumeo, neka aktivna materija, odnosno materija koja se pravi, to je leonardit i na biljnoj bazi se pravi i dobijamo tu smeštu đubriva koje je granulisano u odnosu na 40% huminskih i mislim da je, ne znam, da li 10-15% fulvokiselina u suvom obliku. Tako da imate tu i fosfora i kalijuma i azota. Nije štetno po borovnicu, po korenu, znači nema onih materija od flora, ne znam šta već koje štete korenu. Tako da što, mislim, vidi se da ne štete, evo probali smo. I izuzetno je đubrivo, izuzetno je đubrivo. Evo spremamo se polako, vidi se neke biljke menjaju boju, neke ne. Ali to je to, još i dalje, vidite, ne znam da li to može se vidi na snimku. Razlika je baš u bujnosti, u širini krošnje, u visini, u jakim tim bladarima, ne znam, kao da neće da stane. I stvarno ove vremenske prilike su nezgodne. Evo jutro smo imali čak 8 stepeni, ovih dana kišovito, hladno, a sad najavljuju već preko 25 stepeni. Evo su ovi mladari koji su izašli, mislim da su izašli krajem avgusta, oni su se već razgranali, evo idu i dalje, i čak što ja ovdje mogu da očekujem i rod, jer ja od njih nisam očekivao rod. Ali svaka čast. Ja mislim da je ova huminska kiselina, odnosno ovaj, neću da kažem ime đubriva, da je odradila posao odlično. Odlično. Tako, eto, čisto sam samo hteo da napravim jednu, kažem, arhivu, da podelim sa vama ovaj dan, odnosno ja da ga sačuvam, da vidim da se na nekima se već vide rodni pupuljci, na nekima se još tu formira. Tako da, i ono što sam hteo da kažem, ajde, reći ću, nemojte da uzmete za tačno, ja sam to probao prošle godine, imao sam dobar uspeh sa rodom. Evo, ja ću da podelim sa vama, probat ćemo i ove godine to da odradimo. Doktori agronomije, jedan doktor agronomije, ne mogu da imenujem nikog, nije ni bitno. Znači, ne uzimajte ovo zdravo za gotovo što sam rekao, znači ovo je samo iz mog iskustva. Čovjek je rekao da prilikom mešavanja huminske kiseline i kalijumove soli, vi dobijate jedan odnos prilikom prskanja preko lista u periodu sada kada treba da se biljka smiri, dobijete veći odnos generativnih u odnosu na vegetativne pupuklje kada prskate sa tim biljke. Zato što tad biljka deponuje, ja nisam razumio tačno, radi se o
Radi se o toj smeši koja je pomoću huminskih kiselina i kalijuma, i ona dobija neka svojstva koja utiče na pupoljke koji sad još nisu se opredelili da li su generativni ili vegetativni, prevodi ih više u rodne. Eto, to da podelim sa vama. Ne znam šta više, to je to, zasad ide svojim tokom, kažem, počinje da menja boju, zadovoljni smo. I to je to, to je taj 23. septembar, čekamo sledeće prskanje, odnosno čekamo samo prskanje bakrom i dosta je za ovu godinu, a vala baš je dosta. Tako da je to to, veliki pozdrav, svako dobro.